Dragi prijatelji i poštovani gledalci, dobar dan, dobro mi došli. Nova godina nam kuca na vratima je već i kako i dolikuje, ova će se emisija malo razlikovati od dosadašnjih pod imenom Neka pesma kaže. U želji da zagrejemo u prednovogodišnju atmosferu i da budemo veseli, u goste sam pozvala prave majstore svog zanata da mi u tome pomognu. Evo, pre svega, kažu najpoznatiji Sremica među pevačicama, Anđa Govedarović. Dobar dan, Anđa. Dobar dan. A, biće veselo danas, kao i uvek kada ste vi tu kod nas. Tu mora da bude veselja, nema tu šta. Evo, gospodine koji je uvek raspoložen za tamburicu, dobru pesmu, da ne pričamo o veselju. Nenad Nikolić, dobro dan, Nenade. Ja mislim da će biti sve u redu. Dobro večer. Dobro dan. Dobar dan. Dobar dan, da, to još uvek. Njemu se smračilo. Meni se pored Anđe... Odmah mu se smrači. Ni sunca ne vidi pored Anđe. Ni sunca ne vidi, to je bilo poruka. Jedva čeka mrak pa da poležemo. E, dobro. Eto, vidite, već smo veselo krenuli i duhovito. A to ćemo mi nešto postaviti da kažemo u jednoj pesmi zajedno. E, dobro, to ćemo mi večerati svašta nešto danas. I pobednik ovogodišnjeg festivala Zlatna tamburica, Aleksandar Kravić. Ne znam da li smijem da kažem i ono caki, Aleksandre. Mislim, svi kažu, pa to je nadimak. Dobar dan. Dobar dan. Ja vam pre svega čestitam na pobedi. Hvala lepo. Potrudio sam se koliko sam mogao iz... I uz ove sjajne tamburaše koji su danas također s nama u studiju, eto, uspeo sam. Mi ćemo danas čuti pobedničku numeru i malo o tome popričati u toku emisije. I naravno, veliki tamburaški orkestar naše kuće, Radio Televizije Vojvodine, pod upravom gospodina Mileta Nikolića, po prvi put u emisiji Neka pesma kaže: dobar dan, momci, dobro mi došli. I oni raspoloženi za dobru svirku. I kao što rekao na početku, za ovo zagrevanje pred novogodišnje temperature. Dakle, dobrodošli vi još jednom, dragi moji, da uživamo svi zajedno u narednih 50-ak minuta. I evo lična karta naše drage Anđe. Veli meni moj komšija Steva da zapojamo pa da nastavimo s družem. Može, Anđo? Može. Izvolite. Šta lepše te nema i moja tebe geniše nana, pa rešila da ženi večara. I moja ga begeniše nana, pa rešila da ženi večara. More Stevo, mani se divana, ne da mene nana za večara. More Stevo, mani se divana, ni pitala ne bi svoje nane, još večeras pobegala bi za me. Ni pitala ne bi svoje nane, još večeras pobegala bi za me. More Stevo, mani se divana, ne da mene nana za večara. More Stevo, mani se divana, mene na
smo se upoznali, volim te, volim ja. Od kad smo se upoznali, želim te, želim ja. Voli me, ljubi me, jer te moje srce želi. Voli me, ljubi me, jer zauvek bit ću tvoj. Te oči, oči je. Sad su radost moja, ne mogu bez nje. Te oči, oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu bez nje. Za ljubav nisam znao, bez tebe beja sam. Ti si sunce moga neba, za tebe samo znam. Voli me, ljubi me, jer te moje srce želi. Zauvek bit ću tvoj. Te oči, oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu bez nje. Te oči, oči jedne žene, sad su ljubav, sad su radost moja, ne mogu bez nje. Ja za ljubav nisam znao, bez tebe beja sam. Ti si sunce moga neba, za tebe samo znam. Voli me, ljubi me, jer te moje srce želi. Voli me, ljubi me, jer zauvek bit ću tvoj. Te oči, oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu bez nje. Te oči, oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu, ne mogu bez nje. Bravo. Nenad Nikolić, Oči jedne žene. Gledate emisiju Neka pesma kaže, praznično izdanje uz tamburicu. A kako bi drugačije bilo u ovim lepim novogodišnjim i predprazničnim, a Boga mi bit će i u postprazničnim ovim programskim našim satima puno tamburaškog orkestra Mileta Nikolića i ovog lepog panonskog zvuka. Koliko ja znam, Nenad Nikolić onu prošlu godinu, koja je za nama 2011. Pamti po svom velikom koncertu koji je obeležio 30 godina rada, bar kada je radio i televizija u pitanju, a Anđa će ovu godinu da pamti po svom drugom solističkom koncertu. Jeste i 45 godina rada. Zar je toliko? Jeste. Mada i Nenad ima 30 na radio i televiziji. Pa, vi ste u zabavištu vas pevali? Ne. Ja sam mislila. Nisam, nego lepo izgleda, mislim. Ako, ako sam počela u 20. ali eto, ne dam se. Ali dobro, koliko ja sam pitala Anđira koji je prvi, kaže ne drugi, ali za 45 godina mogla je više koncerata biti.
Pa moglo je zaista. Ja mislim da sam ja malo tako zatajila, da sam lenja, da sam sve mislila da ja to ne mogu, da je to meni teško. Ko će to da organizuje? Kako ću ja to sve da smognem snage za sve to? Međutim, ove godine kad su ljudi iz Bojčinske šume rekli Anđo, moraš, nema ti više odustajanja za ume jedno 4-5 godina. I ja stalno ne i odbijam. I kad su rekli sad više ti nema odbijanja, ne, uopšte ne znamo zašto ti to odbijaš, zbog čega se ti plašiš. Ljubiša Pavković kaže, ako ćeš da padneš na pozornici, evo tu sam ja, vidi koliki sam, drži se za mene. I onda sam ja dokazala da sam otpevala 40 pesama i onda ja mislim, Ljubiša se ovako preznojio i rekao, svaka ti čas, ja kažem, drž se Ljubiša za mene. Anđo, pa onda ste vi posle 45 godina rada tek krenuli sa ono koncertnim aktivnostima, zaista, da? Zaista su čestitali, ja sam sama sebi čestitala, rekla sam, Anđo, svaka ti čas, odakle ti ta snaga i energija. A Caki vas je pitao pre emisije, nego Anđo, smo mi to u nekom srodstvu, pa smo se malo nasmejali. Dalji rođaci. Ja njega nisam poznavala i kad smo se pozdravili ovako, Govedarović. Kravić. A postoji jedna simpatična priča o kojoj ste mi ispričali. Pa jeste, ja sam dosta putovala. Tako, bila sam sa zvucima rodnog kraja, sa Radio Zagrebom nekada. I u autobusu, verovali ili ne, šofer je bio Lisica, bila je Josipa Lisac, bio je Ovčarić, bila je Govedarović, bio je Dević. Zološke vrtice. Sve u Zološki vrt ili Životinsko carstvo, tako smo se mi nazvali. A tu se Nikolić Žilić nikako ne uklapaju. A još imam jednu priču. Ja kad sam počela da pevam, onako kad sam bila mlada, dođem ja na koncert i deca, klinci, oni koji su tako tu ispred sale, stoje, ajde Govedo, ajde Govedo. Meni je to bilo strašno. Uvredljivo. I dođem kući i kažem tati, mom, tata rekao, ja više neću da se prezivam Govedarović. Zovu me Govedo, ovo, ono, neću više to. A on kaže, pazi, ćeri moja. Rekao, Radojka mi rekla da ovo Gove, da to skratim, pa da se samo Darović prezivam. Anđelka Darović. Moj tata kaže, pa da li si normalno? Ko će te zapamtiti sa Anđelka Darović? A sa Anđelka Govedarović odmah ćeš biti vrlo brzo popularna. I jedno sad gledam onu belu knjigu tamo, telefonsku, nijedna Anđelka Govedarović u Srbiji ne postoji, samo ja. Moj otac je bio u pravu. Ni tako loše, originalno jeste. To je brendiranje. To je brendiranje. Nije Govedarević, nego Govedarović. Ja sam to davni dana naučila kada me Anđe jednom ispravila i više nisam grešila. Anđo, mile, zamolit ću vas. Ajmo jedno sremačko je selo malo da nam Anđe iz Karlovčića gde je rođena. Iskri jao, i to znaš. Da, peva. Dakle, sremačko je selo malo. Sremačko je selo malo oko Moravnica, tu Potočište šumica i lepa Sremica, tamburica svira, kolo sitno veze, tu su momci, tu devojke i sremačke čeze, tamburica svira, kolo sitno veze, tu su momci, tu devojke i sremačke čeze.
rađo moja, ne bude ljubomorna. Aj tebe volim, drugo ići moram. Aj tebe volim, drugo ići moram. Pa ćemo se voleti, curo, ja i ti. Oj,
se vole ti, curo je i ti. Aj, uba, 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 curo garala. Aj, neka, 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 nek se zna, neka, neka, nek se zna, da te volim ja. Bio veseo blok, a boga mi išao vam je i beća, i bećarac. Anđej, Nenad, kako vam se dopalo, Caki? To je bilo baš onako po vojvođanski. Šta reći, mislim, mi dvoje legende. Legende, nego šta? Nismo puno vežbali, ali eto... Prvi put u životu puno nas. Ljubavi. A ne, drugi put pevamo duet. Pa tako dva pevača i ne treba mnogo bećarac da vežbaju. Anđej, rekao ovako, nemamo vremena za vežbanje, ali ćemo zato sa puno ljubavi otpevati ovaj bećarac. Jest, i bilo. Tako je bilo. Mi ćemo se vratiti za trenutak na scenu Zlatne tamburice. Ovogodišnje i to 24. po redu, evo sledeće godine, pa mali jubilej, Aleksandar Caki Kravić je pobednik pesma Plavo nebo, žuto žito. Svi su ocenili najvišim ocenama, čim su je čuli u takmičarskom delu. A moram reći da je Aleksandar neko ko je napisao i tekst i kompoziciju. Pretpostavljam da vas znaju ljudi, znaju što ste radili. Viđali smo i po informativnim emisijama, bavili ste se i politikom i sarađivali sa Đoletom Balaševićem više od decenije i po i tako dalje. Tako da vama muzika negde nije strana, ali prvi put tamburica Caki. Nisam ja baš imao ideju, ta pesma postoji par godina, ja sam nju radio sa Tudom Bezuhom, mojim drugarom iz Đoletovog benda, još pre par godina. I onda kao u nekom maniru koji je bio neki English waltz. Dobro. Međutim, onda sam otišao kod Joce Adamova jer sam teo da mi se uradi neki deo aranžmana za tamburice u refrenu, da to podigne, da to zvuči još jače, prave tamburice. Međutim, kaže Joce, što ti to ne pevaš na Zlatnoj tamburici, to je odlična pesma. Ja sad ono razmišljam, nisam ja baš pevač. Pa što da ne, jel? Ja kaj da probam, pa ono kaj da vidim, tup, tup, tup. Ali stvarno, kad sam stao prvi put pred ovu ekipu ovde na probi, užitak je bio ogroman. I onda sam rekao sebi, okej, imaš snage, imaš, nisi pevač, ne znam kakav, ali otpevat ćeš je onako kako možeš i... Aha, pa dobro, bitna je energija i ta emocija koju ste vi preneli, a desila se. Jeste, to je pre svega sa nekim uverenjem. Evo, pevao sam pesmu sa uverenjem. I sa onoliko snage koliko ja mogu, kao neko ko ipak nije profesionalni pevač. I uz dobru podršku, dobar aranžman. Zoran Mulić je napravio odličan aranžman, odlično odsvirano. Pa eto. Ajde već kada smo kod tamburice, sa njom se danas družimo i u emisiji Neka pesma kaže, uz pomoć naših prijatelja. Da kažemo, 25 godina se naredne godine jeste od smrti Janike Balaša, našeg sjajnog tamburaša. I vi pripremate nešto zanimljivo, eto, šlagorta da mi otkrijete tajnu. Evo se nekoliko ljudi koji su se toga setili i mi smo to što prošle godine počeli da nešto razmišljamo na tu temu. Ideja je da se napravi knjiga koja će u sebi sadržati niz stvari vezanih za to šta je Janika bio, ljudi koji pričaju o njemu, komentara njegovog nekog života, šta je on sve radio, kako je radio. I da se pritom, naravno, jer uz Janiku ako samo ide knjiga nije dovoljno, CD da se napravi. Najveći deo tih svih snimaka je vlasništvo Radio Televizije Vojvodine. Pogledali smo, preslušali smo, fenomenalne stvari ima. Od toga kako on govori, neke stvari, kakva duboka i jasna misao. Iako on nije bio govornik, sam to je rekao, čak na snimku, ali je ono što je govorio bilo jako lepo, a to šta je svirao, o tome ne treba pričamo. Tako da ja očekujem da sledeće godine, negde u novembru, kada će biti puni 25 godina od njegove smrti, da stvarno ugleda svet, ne samo zbog sećanja na Janiku kao nekoga koja je bio simbol
tamburice, nego u ime budućnosti tamburice i uopšte svega onoga što čini Vojvođansku narodnu pesmu. Kada to bude aktuelno, ja ću vas svaki ponovo zvati, pa da o tome malo šire više pričamo. Plavo nebo, žuto žito, vraćam vas ovog trenutka na scenu Zlatne tamburice ovogodišnje i slušamo pobedničku pesmu Aleksandra Caki-Kravić. Na dnu mora što ga nema, od Banata, Bačke, Srema, Vojvodina mirno spava, pokraj Tise i Dunava, dane svoje uvek nosi, il na plugu, il na kosi. Ima ovde raznog sveta, nose ime onog cveta. Plavo nebo, žuto žito, zelena bez kraja, to su boje duše moje, moga zavičaja. Srce moje Vojvođansko igra na ledini, a od uvek iza navek kuca Vojvodini. I violina, setna pesma iz davnina, i nesrećna ljubav često u toj pesmi nađe mesto. Nije ovde sve bez greške, možeš sresti ljude teške, al kad neko vreme prođe, ipak sve naravno dođe. Kad na kraju račun sveden, ja odavde lebac jedem, valjda zato i postoje ti što vole prvo svoje. Plavo nebo, žuto žito, zelena bez kraja, to su boje duše moje, moga zavičaja. Srce moje vojvođansko igra na ledini, a od uvek iza nave kuca Vojvodini. A od uvek kuca Vojvodini. Aleksandar Caki-Kravić, Plavo nebo, žuto žito, pobednička pesma ovogodišnjeg festivala Vojvođanske tamburaške muzike Zlatna tamburica. Inače, ćete snimak celog festivala imati prilike da vidite 2. januara u 12.10, dakle 10 minuta nakon podneva, je li premijerno. Eto, pa ćete uživati u ovim novogodišnjim i božićnim praznicima u tamburici i divnim panonskim zvucima i divnim glasovima, boga mi, koji su se čuli Sabine u još lepšim pesmama. Ja ću zamoliti Nenada Nikolića, jedna lepa, brza stvar. Milica je večerala za sve Milice ovog sveta. Muzika.
čerala i na sokak istrčala, da čuje ko to lupuje, da čuje ko to lupuje. Mati viče, mati zove, ajde kući pile moje, večeraj, lolu me čekaj, večeraj, lolu me čekaj. Hvala mati na salati, ja ne mogu večerati, večeraj, mene ne čekaj, večeraj, mene ne čekaj. Milica je dobro dete, što je momci ne volete, Milicu, jedinicu, Milicu, lepoticu. Stara kola, nova roda, oće Milka da se uda za Dragana, kog je volela, za Dragana, kog je volela. Stara kola,
Anđo, a je ovo bilo veselo. Svaka čast na ovom spletu Anđe Govedarović u novogodišnjem izdanju emisije Neka pesma kaže. Anđa jeste poznata po izvođenju tradicionalnih, da kažem, vojvođanskih pesama, naročito ovakvih spletova, mada moram podvući da neke vaše, Anđo, komponovane pesme posjeduju taj vojvođanski duh i, da kažem, vuku na tradicionalne. Pa kažu, to je ona tradicionalna, u stvari je komponovana. Uglavnom sve. Sve tako. Sve su u tom duhu narodnog stvaralaštva, sve pesme, ali ima finih pesama, ima jako lepih. Jedan put ćemo gostovati ovako ovde, Nikolić i ja, pa sa tim našim novim pesmama, da malo ljudi čuju i te nove pesme koje su u duhu tog lepog. Treba, hajde, napravit ćemo svakako ove još jedno sličan. Imamo i lepih pesama koje smo pevali na Zlatnoj tamburici, to su predivne pesme. Evo, za gospodina Nikolića jedno iznenađenje. Ja ću vam malo u pozadini pustiti jedan arhivski snimak uz pomoć moje koleginice, muzičke urednice ove emisije, Branke, 96. godina prošlog veka. I festival pomenuti. Dakle, Nenade, vi ćete me ispraviti. Ja mislim da, rekao smo, 24. mislim da je ovo bio, ako se nisam prebrojala. Na sve jednom ste učestvovali, osim na, čini mi se, iz nekih privatnih razloga niste. Tako da na 23. Od ta 24, znači ja nisam učestvao ove godine i nisam učestvao pre 10 godina zbog jednog smrtnog slučaja. Znači, bio prisutan na svim festivalima, što sa svojim, što sa kompozicijama drugih autora. A bilo je tu i nagrada, čini mi se, to od strane publike, što je onako... Pa bilo je. Bila je prva nagrada stručnog žirija na prvom festivalu, pa onda prva nagrada publike, onda je bila nagrada za aranžmane, kompozicije i tako dalje. 81. godina je godina koju pamtite. Dakle, te godine ste uradili prve snimke i onda brojimo onih s početka emisije, 30 godina rada. Pa te 81. godine sam stao pred ovaj orkestar. Mislim da sada malo ima to muzičara. Mile je bio u tom orkestru i njegov brat. Ovo su sad već podmlađena ekipa. I pred legendarnim Janikom Balašem, koga smo spomenuli, i položio tu audiciju na radiju, napravio prve probne snimke i tako je počela moja radijska karijera. Ali čekajte, Nene, do 81. trojku sam iz matematike imala, ali koliko sad mogu da prebrojim, to je onda 40 godina, nije 30? Pa to je 40 godina. Ima tu ipak decenije više od one koje? Ima decenije više. Pa svaka čast. Mislim, treba izdržati. Ja sam računao, kad spravio koncert 30 godina, neke moje godine na radiju i na televiziji, dakle, tog nekog umetničkog rada, ne računajući ovaj drugi rad. Malo smo vas vratili u 96. Malo smo spomenuli tamburice na kojima ste učestvovali, kako mi Vojvođani volimo da tepamo tom festivalu, a ja ću Cakiju dozvoliti nešto što je želeo, to je da najavite Caki Nenada na vama specifičan način i pesmu Dunave moje more. Uz Tamburaški orkestar Radio Televizije Vojvodine, Nenad Nikolić! Izvolite, Nenad. Zemora pa do crnog mora, teče reka plava kao zora. To je Dunav plavi, u snu i na javi, koji moja lađa plovi. Tamo kraj Golubca, jedno srce kuca, željeno poljubca. Tamo kraj Golubca, jedno srce kuca, željeno poljubca. Dunave, Dunave, moje more, na tobome najlepše sviću zore. Dunave, Dunave, moje more, na tobome najlepše sviću zore. Jedno srce
srce kuca, željeno poljubca. Dunave, Dunave, moje more, na tobom najlepše je sviću zore. Dunave, Dunave, moje more, na tobom najlepše je sviću zore. Se čuje do bestana, tamo kraj golubca, jedno srce kuca, željeno poljubca. Tamo kraj golubca, jedno srce kuca, željeno poljubca. Dunave, Dunave, moje more, na tobom najlepše je sviću zore. Sviću zore, na tobom najlepše, sviću zore. Te, samo da mi kose mrsite, vesela, lepa pesma za pred kraje, rekla Nana da mi daš i Anđa Govedarović. Dragi gosti, ja vam želim sreću novu godinu. Ja ne znam šta sebi želite, ali šta god to bilo, ja vam želim da vam se ostvari. 2013. godina, se nadam, donosi nešto lepše, novu energiju, lepše, da kažem... Samim tim što je 13. 13. Mislite, da nam bude srećna, a ne ona sa prefiksom, ne? Recimo, do sad nije bilo ovi 12, ajde da probamo 13. Ali ja stvarno u tom smislu verujem u bajke. I negde isprobano. Ako dovoljno verujete u nešto... Desit će se. Ta želja će vam se i ostvariti, je li tako? Jeste i vi probali? Pozitivno misli, da. Pozitivno misli i sve će ti u životu biti pozitivno. Ali to je vrlo teško. Pa jeste teško, ali je ostvarivo. Teško je, ali treba sebe naterati. Ja vama želim da budete zdravi pre svega, lepi. Ako ste lepi sebi, bit ćete lepi i drugima, tako da na tome poradite i u fizičkom i onom duhovnom smislu. Da uvek imate razloga za osmeh i pesmu. Evo specijalno za vas u emisiji Neka pesma kaže danas. Sam ukrala delić novogodišnjeg koncerta Zvonka Bogdana,
koji će se emitovati u sutrašnjem novogodišnjem programu na kanalu Radio Televizije Vojvodine, tek da vam malo zakolicamo pažnju i dočaramo atmosferu. Dakle, podignite čašu uz pesmu našu i novu 2013. godinu dočekajte uz novogodišnji program RTV-a. Ponudit ćemo dosta toga, a naročito naravno uz novogodišnji koncert Zvonka Bogdana. Vama, dragi gosti, hvala. Još jednom srećno vam bilo. Hvala takođe. Hvala takođe. Veliki tamburaški orkestar naše kuće pod upravom Mileta Nikolića. Ja vam se stvarno od srca zahvaljujem i vama sve najbolje, momci, da se družimo i naredne godine. I za kraj, evo, ko te ima, taj te nema. Srećnu novu godinu i sve najbolje želim mojoj dragoj, najboljoj televizijskoj ekipi koja je iza kamera, koju ne vidite, ali svakako jesu deo tog lanca. Svaka karika je ta dovoljno, jel da, vredna i dovoljno važna, jer ja na samom kraju ne bi bila ovde to što jesam. Dakle, hvala, drage kolege, ja na svemu. Ja pozdravim kameramane, naročito. Naročito kameramane, jel da? Obožavam ih. Da. Prijetno doviđenja, srećno i živjeli. Što me uvijek slikaju. Ne može se uhvatiti senka od života što kod Dunava teče, jer je život i svetlo i tama, nekad jutro, a nekada veče. Jer je život i svetlo i tama, nekom jutro, a nekome veče. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja. Ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nemaš. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja. Ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nemaš. Neki žive blizu, ali daleko, kao kamen ne mogu se maći. I dok se za ruke drže stalno, u mraku se ne mogu pronaći. I dok se za ruke drže stalno, u mraku se ne mogu dotaći. Ko te ima, taj te nema. Ko te nema, taj te sanja. Ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nemaš. Ko te ima, taj te nema. Ko te nema, taj te sanja. Ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nemaš. Al dotaknu se linije života, dve sudbine kao jedna traju. Il se dirnu, il se ne dodirnu, ali jedna za drugu dobro znaju. Il se dirnu, il se ne dodirnu, ali jedna za drugu dobro znaju. Ko te ima, taj te nema. Ko te nema, taj te sanja. Ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nemaš. Ko te ima, taj te nema. Ko te nema, taj te sanja. Ko te sanja, taj te ljubi.